ne mogu da dočekaju kraj zadruge. U porodičnoj kući Dragojevića u Veterniku trenutno vlada pravo uzbuđenje i euforija zbog toga što će se u nju, posle dugih 5 godina, vratiti Dejan Dragojević, finalista 5. sezone Zadruge. David Dragojević kaže da očekuje da će mu se brat plasirati najbolje u ovoj sezoni, a siguran je da će sa Dejanom uspostaviti komunikaciju kao i ranije, iako 5 godina nisu imali nikakav kontakt. Moje očekivanje je pobeda, vrh. Jako sam nestrpljiv i ne mogu da dočekam nedelju da izađe napolje. Koliko on ima tremu unutra, toliko imam i ja. Bićemo tu jedan za drugog kao i pre, imaćemo komunikaciju kao i ranije, rekao je David. Dragojević je otkrio da je sve spremno da se Dejan vrati kući, svi jedva čekamo da dođe, sve je spremno. Ne treba da se osjeća kao stranac, to je naša kuća, tamo smo odrasli. Mama ne spava, sve je spremila. Očekujemo pobedu, za mene je on najbolji. Nikada nisam čuo ružnu reč za njega, podržava ga narod i to je bitno za reality, rekao je David Dragojević.